Iako svi ljubitelji kulture, filma i pozorišta ovih dana su na festu, moramo da vam kažemo da i pozorišni repertoari i tekako zaslužuju vašu pažnju, posebno Nacionalni teatar u kom je nedavno premijerno izveden komad Pelikan po tekstu Augusta Strindberga u adaptaciji režije Đurđe Tešić. Dobar klasik je uvek pažnje vredan, ali posebno kada ga izvodi glumačka podela kakva je ova. Dušanka Stojanović je Glid, Nedim Nezirović, Iva Milanović, Vanja Eidus i Vučić Perović koji je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Vučić, to mi je ime. Tako se predstavljaš. Hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Ali sam takođe pročitala na nekom portalu ili tekstu da je ovo omaž Borisu Komneniću. Tako je. Pa sam te prvo pitala na koji način. Da. Pa Đurđa Tešić je imala u planu da radi Strindbergovog oca. Boris je trebalo da igra glavnu ulogu, međutim, Boris nas je napustio, vratio se na svoj asteroid, s kog je i bio pozemljen u ovoj zemlji na neko vreme. Kom pripada. Kom pripada. I odabrala je da radi Pelikana i Pelikan i počinje sa smrću oca. Da, tako da divna simbolika. Da, evo ja sam rekla, zaista fantastična podela, koliko je to onako srećno. Mislim, šta je presudno? Presudno je dobar tekst, dobra ekipa, ljudi. Tako je. Da je ekipa prijatna i za oko i za uho, dobar tekst i mala podela, mislim da je spas. Nas je samo četvoro, Vanja, to što ima, ona je snimila taj deo svoje scene, tako da je to bilo, mi smo vrlo lako radili. Baš nam je bilo lepo, ja sam se uželeo pozorišta, pošto mnogo više snimam nego što igram u pozorištu, još je Boris bio motiv, tako da je sve nekako bilo baš lepo. Da, e pa hajde, evo kad ga spominjamo, dakle, vi ste baš dosta sarađivali. Koliko godina ste proveli u snimanju serije? Mi smo snimali Sinđelić od januara 2013. do marta 2017. Onda sam ja otišao iz serije, on je ostao još jednu sezonu. I ja mislim da ni Sinđelića više nema. Da, da, da. Ali to je svakodnevni život. To su u stvari, ljudi mislim da i ne shvataju kako ta snimanja, u stvari kakvu sinergiju stave. U nekom trenutku ste bliži sa ljudima sa kojima snimate nego sa familijom. Tako je. Ja sigurno, s obzirom da su moji svi, uglavnom svi u Kotoru, tako da ja sam zapravo u tim Sinđelićima ostvario neka poznanstva i prijateljstva za ceo život. Tu pre svega mislim na Borisa Komnenića i na Brankicu Sebastijanović i na Jelenu Kosaru i na Miloša Klanšeka, na svu tu neku decu koja više nisu deca, sad su oni... Da, pa svi su u stvari odrasli kroz tu seriju i tebe smo na početku videli kao nekog onako dečka, mladog momka, hajde tako da kažem. Da, spomenuo si Brankicu Sebastijanović, skoro mi je, mislim ili relativno skoro, pre nekoliko mjeseci mi je bila gošća i tebe smo spominjali u kontekstu osobe koja je potpuno isključena iz ovoga sveta u kojem mi živimo, 21. veka. Dakle, za tebe nema ni na Instagramu, ni na Facebooku, nemaš ni jednu društvenu mrežu. Tačno je godinu dana kako ne gledaš televiziju. Tako je. Jel znaš da se zaratila u Ukrajini? Da, znam. Kasnije sam obavešten od strane onih koji to gledaju. Pa, dobre vesti se brzo šire, a loše još brže. Tako da je nemoguće da ništa me neće poštedjeti da nešto ne saznam. Da. Ali se trudim, pošto smo govorili u uvodnom delu kako je vreme najvažniji resurs, ja se stvarno trudim da vreme maksimalno iskoristim i da ubacim mnoge neke stvari, pošto volim više stvari, imam neke hobije, volim da ispunim vreme na taj način. Čime ispunjavaš vreme? Recimo plivanjem. Plivanjem je pasija. Tu su i... Je li tu poreklo presudno, dakle kažeš iz Kotora si? Pa zapravo mora... Da. Ja jesam iz Kotora, ali recimo dole sam bio, znači, do februara, do septembra 2011. Ja se nikad u avgustu nisam kupao. Ti si od onih meštana koji nakon nas turiste s prezirom gledate. Pa ne razumem kupovanje u avgustu jer ja to već izgustiram kraj maja, jun i jul. I onda sam došao ovde i počelo odjednom da me vuče da zapravo mi treba plivanje i treba mi neka aktivnost jer u vodi sam uvek čist. Kad odem u teretanu tamo se znojim. I onda sam gadan sebi. A ovde sam nekako uvek čist. I onda odradim taj neki trening. Hvala Bogu imam prijatelja koji mi piše treninge. I osjećam se onako korisno. Kako se pišu treninzi? Zar se ne uđe samo u bazen i pliš? Ne, ne. Imam moj prijatelj, vaterpolista Draško Brguljan, on mi piše treninge. Odakle ti treninzi, kako to on modifikuje za mene, ja to ne znam, ali svaki put imam različite treninge. A imam, pa idem jedno već sigurno 3 godine na bazen. Koliko puta nedeljno? Dva po sedmično. To je sat i 15.
Da, prvo radiš neke vežbe, sad si me zaintrigirao. Ne, radim samo rastezanje. Samo rastezanje, uđem u bazen, odradim par zagrevanja, odradim trening, onda se istegnem i to je to. Da, dobro. Kad igrate ponovo? Hajde da se vratimo da, sad ono što na Pelikan. Igramo 10. marta, 17. marta, 29. marta i 3. aprila. To je neki plan. E, divno. Između dakle. Toga igram idealnu polovinu 11. marta. Da, i ti si, pitala sam te, dakle, ti isto nije ti prvi put da si na sceni Narodnog pozorišta? Nije. Da, uskočio sam 29. decembra 2016. u Izbiračicu. Uloga Tošice i eto, posle mnogo godina ovo je sad kao neki drugi poziv u Narodno pozorište. Da. Dakle, šira publika te upoznala to kada si krenuo da igraš u Sinđelićima i to je bilo onako intenzivno i bio si dosta prisutan. Yes. Dakle. Ali čini mi se da si imao nekako sreću. Baš te iz jednu drugu seriju si ulazio, da. Izlazio i... Jeste, povezao sam prvo 4 sezone Sinđelića, pa 3 sezone Vojne akademije, pa 2 sezone su bile Žigos. Pa si i u Nečistoj krvi. Pa sam i u Nečistoj krvi. Bili su i Nemanjići, ali nismo požurili da zaboravimo. I tako. Tako da imao sam mnogo sreće i zahvalan sam na tome jako. Sad se trudim baš da ne budem svuda u ovom izobilju svega. Nekad je bolje prikočiti. E si sad u toj fazi? Jesam. I kad već imam tu mogućnost, želim da iskoristim, pa dok bude mogao. Možda jednom više neću moći, pa ću morati da radim. Što šta, sad dok ne moram, ne želim. E pa divno, jel gledaš, ideš na festa, ja sam na početku napomenula, jel te film interesuje? Interesuje me, ali ništa nisam pogledao ove godine na festu ja, i ja možda sam... hoću. Imam neke drugare koji već planiraju nešto da odemo da pogledamo, tako da hoću, ne ponosi se ti, trebao sam da odem. Ne, ali za feste treba zaista temeljno pripremiti. Da. U trenutka kad izađe program, to moraš da onako prosudiraš sve filmove i da napraviš sebi mapu. I sad smo skoro izašli s premijerom i sad mi baš treba da sam kod kuće i da uradim neke druge stvari koje nisam stigao da uradim posljedna 2 mjeseca. E, pa divno. Druženje s prijateljima, recimo. Da. Uživaj u tom i hvala ti što si u toj pauzi posjetio i nas u ovim ranim jutarnjim satima. Vučić Perović je govorio za Probudi se.